I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u novom klipu. Ja sam Nemanja Romić, danas ćemo da igramo Clash of Clans. Samo da vam nešto brzo pokažem, Wizardi su mi na drugom levelu. Teo sam samo to nešto malo da vidite ogradu i te gluposti. Od prošlog klipa sam se dosta popravio. To možete sada da vidite kad uđemo. Znači, jako sam dobar, buđi mi se Archer Tower na 4. level, već mi je jedan na 4. levelu. U sljedećem klipu ćemo da buđimo i daj 3. na 4. level. Onda ćemo buđiti ovo, evo vidite, onda ćemo buđiti ovo na 5. level. Ovo mi je sve nabuđeno na 4. levelu. Sve je okej, ono, samo vidite moj defendi kako sam se odbranio. Znači, jako kratak klip će ovo bude. Samo da vam nešto tako malo pokažem. To, naprimjer, idemo jednog. Svidio sam ga brzo, lagano. I minus 23. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio, ali jako je kratak. Zaista jako kratak. Znači, evo ga. I vidimo samo nešto vidim. Boga mi. Evo, Wizardi. I to bi bilo to za ovaj video. Jako je bio kratak klip, to znate. Možda ćemo u sljedećem klipu možda vidjeti, ali nisam siguran da ovo buđemo na 2. level. Ali nećemo. Buđit ćemo onda, ovo ćemo buđiti na 4. To ćemo ono, ne ovo sad u sljedećem klipu, nego ćemo ono tamo da tako buđemo svašta po redu. To je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. Ćao.